šta mi znači. Usro sam se. Već boli me glava, ja. Tako ćemo se sve, tako je pola peta, ja imam ranove, treba mi drama. Pauze, treba mi je mama, ja se nisu za okolo. Komentariš u moj ukus, a sve upišu na uksus. Kako ono guči dok su me ušavši. Jaj, što sam pio? Gledaj ovo cigare, gledaj ovo majke. Pepeo, sve je postalo pepeo. Gde si Franko Lanko? Imam ja pesmu, sve je postalo pepeo i dim, pijem juicy jeans, sad mi sačinjava stih. Dolce & Gabbana. Njega ćemo da hapsim. Me neko žvaku. Smrdim na alkohol, užasno. Znaš ono kad isparavaš se. Tako izgledaš s ovim razrezotinama i svim. Izgledam ko pijana. Dobro da ti je ostao baš ožiljak. Bilo bi dobro. Ne, ko moj tetovaž ovo? E, bravo, da. Ali ne, fora je da uradim baš ožiljak, da mi mašinicom ide i da mi napravi skar, razumeš? Kao bloodline. Imaš one skarifikacije, znaš šta je to? Znam. Ako uzmi žilet, namoću tintu i režete sa žiletom. Da. I onda ti, kako ti zarasta, radi ostari ti... Ostari boja. Da. Znaš kako bolestno je zvao. To je bolio. Da, on sigurno je, to za žiletom te reže direkt. Ovako žilet tintu i onda te reže, skarifikation. Užas. Mario Marco del Tintoretto. Ćao. Samo što ti se baš ožiljak ti napravi zadrbljanje kože, ono, onako, srbno, našo. Majko, kao sa fronta da si došao. Da, izubijala me. Pogled mi oko, majke ti, ne može prođe ništa. Pao, seče tamo. I pričali on seko. Biće to sve okej, oporavit ću. Ne, i okrenem priču. Pitao da sam jeo glavi dobar, sve ostalo bi je... Vako, znaš kakav ožiljak. Glavi bi top, majke. Kako sam se ušikao danas, kako sam se zajebavao sve do jaja. Dok nije počelo. Čim ja vidim, nema ga, krene, ja sam gotov. Jesi izbio oko? Šta je karma, sunce ti je? Šta je karma? Od usta do... Češ da sveti, sveti. Sveti. Zvolite. Ja. To je kurče. Ide ti i oda. Jo, brate. Ajde još malo šta. Pa, ako tako razmišljaš, onda ješ puno manje. Šta, ovaj mjesec završava za dve nedelje. Malo više dve nedelje, pa dva, tri, četiri. I onda mart, april, maj, još tri mjeseca. Pa stvarno, posle šefovog rođendana, to je to. To ti uvek Mića kaže. A kad je šefov rođendan? 31. maj. Da, to je to. Kada dođemo do maja, upravo to, to je to, kao posle, evo, gaj, razbaka. Znaš šta će biti teško, teško ti za preživjeti. Još ovako, slušaj me, evo ti sad će kraj ovog mjeseca za dve nedelje, znači ovaj ne računam, mart i april traži preživjeti, to će ti biti dva teška mjeseca. Ovo, sve poslije, znaš da je kraj blizu, bolj te kurac. Kao da se ondaš kao još 3-4 menstruacije i kao to je to. Da, mater, broj po menstruacije. Ili kao ja 5 za 2 mjeseca, znači mene čeka još 10. Ja sam 5 za 2 mjeseca, znači mene čeka još 10. Kao nije 4. Samo ne bude lepo vrijeme da budemo onako, što više. Bo vićeš poslije kad dođe maj, ovako je dan vanje, mi završava... Vidit ćeš u maju, završi se emisija vani dan. Da, sunce. Vani dan. Završi se emisija vani dan. Mi u zatvoru. Oni nas u sred leta, svi na spavanje. Mi kad smo istišli hotel da spavamo, jebote se 7 ujutru, ono, razumiješ? Ne, u stvari 5 ujutru, odeš na spavanje, ono dan vidi se. To je u to vreme bilo. Ma vidiš u maju, kraj maja. Vidjet ćeš kraj maja. A u Hamburgu, a bude prelepo. Jel da čekaš da budeš napolje? Popuši, kao, idem Milan na cigaru. Nema već nikog upušio, ni svi napolje. Moji omiljeni mjeseci u Zadruzi su maj i jun. Mogla bi da budem ceo život u Zadruzi maj i jun. Ceo život. Ništa mi ne smeta. Ne smeta mi ni emisije. Ne pričam o proslavama to manje. Dobro, ali brže će da prođe lepo vreme. Ja sam vidi nakon danas kako je prošao dan. Lepo vreme, raspoloženje ti se promeni odmah. E, to jest. Meni sumci ne voli. 3 mjeseca, 2 mjeseca iskućeni smo. Ja bi maj i jun mogla da ceo život budem ovdje. Bazen, po ceo dan se zezamo. Tu smo se. Kako bi, ja sam odavde izašla kod ciganka. Pa znam da gosi ušte.
Onda smo na za drugo viziji dobili one dušeke za, za bazen. Već sam dao 2-3. Ostalo na malo, onda će ovi reći što daješ, mi ti daješ.